Marko, ti skroman dečko, ja sam jedva izvukao od tebe informaciju da mi nešto kažeš o Sankt Peterburgu gde si bio na kampu. Tako je, drugi put nas tri trenera iz Srbije radimo jedan kamp u okviru Zenita iz Sankt Peterburga. To je Serbian Basket Camp, kako ga zovu, kakva je zvanična prezentacija kampa. Filip Miladinović je glavni na tom kampu iz Kosovske Mitrovice, on radi u mlađim kategorijama Zenita. Milan Tubić iz Konstantina, odnosno iz Nibaka, radi kamp i ja. Kamp je fenomenalno organizovan, ovo je prvi zimski kamp bio gde sam ja bio, gde su bili 50-ak deteta i gde smo radili isključivo na individualnoj tehnici. Svi utisci su najbolji od grada do uslova za rad. Sankt Peterburg je čudo, da. Tako, to je ruska bajka, da kažem, do uslova za rad, do Zenita, do sve to što smo videli, jedno fenomenalno iskustvo koje će mi koristiti meni i nama za dalji rad u našim karijerama. Upravo to, Zenit je veoma kvalitetan, ne znam da li ste uklopili da gledate neku utakmicu ili trening. Letos kad smo bili smo uklopili, gledali smo Zenit, ove zime, da kažem, su igrali na gostovanjima, tako da nismo videli ni jednu utakmicu, ali se nadam već sledeći put kad idemo, Bože zdravlje, da će biti to. Ali si došao bogati za dosta toga što ćeš primeniti, ali? Tako, dosta bogati, razmenili smo iskustvo sa njihovim trenerima, bili smo na dosta tih sastanaka, tako da je bilo fenomenalno, samo reći hvala i zahvalnosti za te ljudi iz Zenita. Biće prilika da iskustvo preneseš i tvojim kolegama, trenerima. Tako, to je najbitnije da širimo vidike, pa Bože zdravlje da neki dizajni dođe ovde kod nas u klub.